Grad će u domenu svoje nadležnosti pomoći meštanima Trnave, Atenice i Kulinovaca koji imaju velikih problema usled čestih nestanaka električne energije, izjavio gradonačelnik Čačka Milun Todorović. 30-ak žitelja ova tri sela protestovalo je prošle sedmice ispred zgrade elektrodistribucije, jer u poslednjih mesec dana nemaju struju po 12 i 14 sati dnevno i da električna energija nestane praktično posle svake kiše. Todorović je rekao da je s tim u vezi održao sastanak sa direktorom elektrodistribucije Čačak Stojanom Vasovićem. Ja sam imao sastanak sa direktorom elektrodistribucije Čača, gospodinom Vasovićem, i stavili smo i našu civilnu zaštitu i naše resurse u njihovu službu, ako nemaju dovoljno ljudi, a tiče se pre svega raskresivanja trase kojom prolazi niskonaponska mreža, ali sam zamolio naravno i građane Trnave i tog dela Čačka da i oni učestvuju u tim aktivnostima. Uglavnom se to dešava zbog tih stvari, velika je teritorija, ogromna je površina i naravno mnogo sekundarne niskonaponske mreže koje treba obezbediti pre svega da bude zaštićena od tih od visokog rastinja, pa i niskog rastinja, nažalost, koje utiče na takve stvari. I u dogovoru, naravno, on je rekao da ima ljude, ali da mu uvek dobrodošla i pomoć. Mi smo tu, naravno.